A narednom pričom idemo u Veliku Planu. Ekonomska ugostiteljska škola Vukaradžić u Velikoj Plani za narednu školsku 2019-2020. Godinu planira da upiše 150 đaka u prvi razred. Koji su to obrazovni profili, kakva je situacija u ovoj školi i pri kraju nastave u drugom polugodištu? U jutarnjem programu televizije Senica razgovaram sa Aleksandrom Ilić, direktorkom ekonomsko-ugostiteljske škole Vukaradžić. Aleksandra, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledalcima, našim gledalcima. Evo nekako jun mesec nam je stigao, kraj je školske godine za učenike, za vas, nastavnike, profesore, ima još dosta posla, ali nekako ovo je vreme kada se razmišlja o novim učenicima za početak septembra meseca. Ja sam rekla 150 đaka je planirano da se upiše. Šta je konkurs predvideo za ovu, odnosno za narednu školsku godinu? Konkurs je objavljen nedavno, tačnije u prve druge nedelje u maju, i mi smo znali da je šta dobijamo, odnosno u saradnji sa Ministarstvom prosvete i našom lokalnom samoupravom predali smo plan upisa. To je kao i prošle godine 5 odeljenja, 6 obrazovnih profila, 30 finansijskih administratora, 30 turističkih tehničara, 30 tehničara obezbeđenja, 15 konobara, 15 poslastičara i 30 kuvara. Dakle, 5 odeljenja, 6 obrazovnih profila, imamo jedno kombinovano odeljenje, ukupno upisujemo 150 učenika u novu školsku godinu. To je i trogodišnje i četvorogodišnje školovanje, samo da kažemo konobar, poslastičar je trogodišnje. I kuvar. I kuvar je trogodišnje, ali zapravo i učenici koji završe tu trogodišnju mogu da nastave školovanje, je li tako? Znate kako... Ili moraju da rade? Naravno, mi smo srednja stručna škola, tako da i naši četvorogodišnji obrazovni profili, deca su dovoljno, odnosno imaju tu osnovnu bazu, stekli su znanje u našoj školi kako iz teorije, tako i prakse, i mogu odmah da rade, ali i da konkurišu na fakultete srodne zanimanjima koja su završila četvorogodišnjim. A što se tiče trećeg stepena, mi smo ušli 2000. godine u reformu srednje stručnog obrazovanja i ta reforma, mogu slobodno da kažem kao direktor Ajović, sedam punih godina, da je ona odlično sprovedena u srednjim stručnim školama. E sad, na fakultetima i tamo je, svedoci smo i Bolonje i dalje reforme visokoškolskog obrazovanja, tako da ima naznaka da će možda od sledeće školske godine obrazovni profili, odnosno trogodišnji, neće moći da upisuju strukovne studije. Ali ja mislim da je to još uvek u razmatranju. Za ovu školsku godinu znam da sigurno mogu, znači posle završenog trećeg stepena, mogu da upišu visoke strukovne studije. Za tamo onu godinu vidjet ćemo, ali svakako mi kao škola smo već predali zahtev za 2 specijalizacije, za 5. stepen, za kuvara i konobara, a imam u planu, u zavisnosti kako se ovo bude odvijelo, da zatražim da nam Ministarstvo prosvete verifikuje, odnosno da od naredne školske godine upisujemo vanredno 4. stepen kulinarski tehničar. Baš iz tog razloga, znači ako ne budu mogli da idu na strukovne studije posle 3. stepena, da mogu kod nas da završe 4. stepen. Kakvo je interesovanje dece Osmaka sa teritorije opštine Velika Plana, ali vam ne dolaze samo dece iz planinske opštine, već i susjednih opština? Išli ste po školama, pretpostavljam, i šta kažu deca, šta ih najviše privlači kada je u pitanju vaša škola? Znate kako, naš tim za marketing je ove godine uradio kampanju Bolje nego ikad, zato što mi od februara krećemo sa tim nekim planovima za upis, zajedno sa Ministarstvom prosvete i našom opštinom, lokalnom samoupravom, koja daje saglasnost na naš plan upisa. Prosto je to takav protokol. Tako da, mi smo sad zadržali ove obrazovne profile, marketing je urađen jako dobro, posećene su sve škole sa teritorije Velike Plane, Smederevske Palanke i šire, opština Žabari, zatim, evo danas su koleginice iz tima za marketing bile otišle i u Raču Kragujevačku. Mi imamo atraktivne profile, interesantne, što se tiče Smederevske Palanke, tu se nekako dopunjujemo,
prosto Palanka ima neke smerove koje mi nemamo, naše deca dolaze, odlaze u Palanku, Palančani dolaze kod nas i mislim da je to dobro i to je dobra strategija Ministarstva prosvete, prosto mi smo opštine koje su negde najbliže i deca su zainteresovana, znate, njih prvo sve se nekako menja i srednja stručna škola je danas vrlo atraktivna jer upravo ono što sam malo pre govorila mogu da rade posle završene srednje škole, a mogu dalje i da studiraju i da se usavršavaju. Tako da mi se naravno, sve što je do nas, mi smo uradili najbolje što smo mogli. I sam marketing i škola radi dobro, prosto strogo se držimo zakona, apsolutno smo zanimljivi po vanškolskim aktivnostima, po mnogim tim nekim propratnim stvarima, događajima u školi, zato što decu danas treba privoleti da budu u školi. Mislim, kad ljudi pričaju devalvacija nekih vrednosti i tako dalje, jeste, pa sve se menja i mi više nismo ono što smo bili pre mnogo godina, tako da i škola više nije ono što je nekada bila, imamo elektronske medije, imamo mnogo toga što bi oni hteli van škole, tako da je naš cilj da pre svega nastavom, dobro opremljenim kabinetima, nastavnim kadrom, privučemo ih i da što više vremena provode u školi. Zapravo da budu redovni na nastavi, da dobro uče, da, mislim, to je ono što je cilj i smisao svake škole, bi trebalo da bude. Vaša škola je škola sa dugom tradicijom, od 1962. godine postoji u Velikoj Plani, mnogi generacije đaka su prošle kroz vašu školu, završili fakultete, postali su ugledni i dobri ljudi, neki su jednostavno nastavili sa poslom i opet dobri ljudi su postali. Kada govorimo uopšte o samoj školi, vi radite dobro na teoriji, ali tu i taj praktični deo. Kada govorimo o tom trogodišnjem smeru obrazovnim profilima, poslastičar, konobar, kuver, znamo da imate i dobar restoran i da se tu praksa i odvija. Tako je, ali mi smo... I drugi kabineti da, su svakako. I drugi kabineti, da. Malo pre pomenuh reformu srednjeg stručnog obrazovanja. Što ona podrazumeva? Pa evo da objasnim gledalcima. Nekada je bilo nastavnik kuvarstva, njihova nastava se deli na teorijski deo i na praktični. Nastavnik kuvarstva uđe u učionicu, uzme dnevnik, ima tablu, kredu, pokaže neku sliku, predaje mi i to je to. Međutim, takođe isto iz usluživanja, poslastičarstva. Danas, da bi se verifikovao obrazovni profil, škola mora da ima kabinet za teoriju, odnosno to se danas zove vežbe, i kabinet za praktičnu nastavu. Tako da kuvari teorijski deo svog glavnog predmeta koji se zove kuvarstvo, slušaju u posebno opremljenom kabinetu gde nastavnik ispred sebe ima kompletno opremljenu kuhinju po svim standardima, po HASAP-u i on tu kuva, objašnjava im, pokazuje, oni sede, pišu, uče, a onda to što su naučili, jer uglavnom su to časovi vezani, 6 časova vežbi, odnosno teorije, to što su naučili u tom kabinetu, gde su i praktično imali prilike da to sve vide i nastavnik ih i uključuje u rad, nakon toga idu na praktičnu nastavu gde svi to oni vežbaju, provežbaju što su učili. To je isto i za nastavu usluživanja i nastavu poslastičarstva, ali mi smo od prošle godine morali da intenziviramo da učenici veći deo praktične nastave obavljaju u ugostiteljskim objektima. To je nešto na čemu smo mi insistirali, tu nas je opština zaista podržala, opština naša Velika Plana u nama zaista prepoznala jednog i partnera i prepoznaje da je obrazovanje nešto što je ključno za razvitak cele naše opštine, tako da opština podržava, nastavnici su dužni po zakonu da obilaze učenike koji su na praktičnoj nastavi, ali to je sve tako fino smo napravili da Palančani obavljaju praktičnu nastavu u svom gradu, učenici iz Svilajnca tamo, Velika Plana po našim objektima, a nastavnici to prate, obilaze, sarađuju sa personalom u restoranima, hotelima, turističkim agencijama, znači turistički smer je takođe, to je sada turističko-hotelijerski tehničar, tako da i oni takođe rade po turističkim agencijama. Evo upravo mi i čini mi se i vidimo zapravo jedan deo i segment onoga što se dešava kod vas u školi i čini mi se da je upravo to i taj smer turističkog hotelijerskog tehničara. Da, malo pre je bio dečak koji objašnjava. Ali evo vidimo i poslastičare svakako kako se sve to priprema.
oni, to je kabinet za poslastičarstvo, Dragana je završila prošle godine, ona je bila treća na republičkom takmičenju, evo, pravi doboš tortu, treća na republičkom takmičenju, to je za njih najbitnije takmičenje koje se održava svake godine, gde učestvuju svi obrazovni profili i imaju onako vrlo ozbiljno takmičenje, gde imaju i teorijski deo, rade test, zatim prave kolač ili dva jela, jedno po izboru, jedno kojim oni zadaju, konobari uslužuju. I mi uvek učestvujemo na tom takmičenju zato što otprilike to je vrlo važno i za nastavnike da se oni vide sa svojim kolegama, da se vide sa tim pretpostavljenima, da razmene iskustva, da budemo jednostavno u toku, jer to je nastava koja je uvek podložna nekim inovacijama, izmenama, usavršavanjima. E sad, nakon završene četvrtog stepena obrazovanja kod vas u školi, deca nastavljaju sa školovanjem, eto, bit će i te malo drugačijeg vida polaganje te opšte mature i stručne mature, ali zapravo deca će moći da upišu sve fakultete nakon završene vaše srednje stručne škole. Kako je interesovanje dece, koji se fakulteti uglavnom upisuju nakon završene ekonomsko-ugostiteljske škole? Naša informacija je takva da mi u okviru karijernog vođenja imamo mehanizme da pratimo naše učenike koji su završili našu školu. Uglavnom, što se tiče finansijskih administratora, to je četvrti stepen, upisuju ekonomiju, upisuju FON, pravni fakultet, ali imam učenike, te neke poslovne, strukovne, sve što je u sklopu ekonomije prava, ali imam učenike koji idu na neke opšte obrazovne fakultete, ne znam, imam učenicu koja završava engleski ili srpski, francuski, znači to je posle zavisi od afiniteta, zato što oni u toku tog četvorogodišnjeg školovanja imaju apsolutno srpski tri puta nedeljno, matematiku, opšte obrazovne predmete i tako dalje, upisuju FON takođe iz finansijskog, odnosno ekonomskog smera. Što se tiče turističkih tehničara, to je uglavnom visoka hotelijerska, što u Beogradu, vidim da je sad to veliko interesovanje za tu visoku školu u Banji, u Vrnjačkoj Banji. Vrnjačka Banja, visoka hotelijerska, Beograd, strani jezici, turizam na PMF-u, ekonomiju takođe. Znači, mi smo prošle godine, napomenuli ste koliko škola postoje, obeležili, imali smo jubilej 60 godina, ja sam tu možda i govorila u ovoj emisiji, i onda smo napravili jednu monografiju o školi gde smo kontaktirali, svi nastavnici su se angažovali, pa smo kontaktirali sve naše učenike, neke naše učenike, ne sve, naravno, oni smo ni mogli, mnogo ih ima, koji su negde po svetu, po našoj zemlji, po Evropi i koji rade. Tako da imam učenike u Finskoj, u Švedskoj koji rade po restoranima, na brodovima, na kruzerima. Zaista ih svuda ima i svi su se jednako rado odazvali. Imamo i asistente na fakultetima. Znači, zaista onako, naši učenici ne čekaju posle ovih trogodišnjih koje ste pomenuli dana za posao. Dakle, odmah se nalazi posao. Tako je. Tehničari obezbeđenja, samo još ovo da dodam, treći naš obrazovni, četvorogodišnji obrazovni profil, oni uglavnom upisuju pravni fakultet, jer u okviru ovog obrazovnog profila imaju sve pravne predmete, pravni fakultet, DIF, zato što oni imaju nekoliko časova više fizičkog vaspitanja, imaju te borilačke veštine, zatim upisuju fakultet bezbednosti, konkurišu na kriminalistiku, na policijsku akademiju, vojnu akademiju, zatim istoriju. To je zanimljivo, taj obrazovni profil ima sve pravne predmete kao na fakultetu, naravno u mnogo manjem obimu, i imaju istoriju 4 godine. Znači, vrlo ovako zanimljiv obrazovni profil. Zatim ima velika je prohodnost na taj fakultet koji je interesantan, zove se bezbednost na radu, protivpožarna, imaju predmet koji se zove protivpožarna zaštita od požara i zaštita na radu, tako se konkretno zove predmet. Tako da oni su onako posebno profilisani učenici, imaju, svi su talentovani, bave se sportovima i to je interesantno, imaju do, kod nas je nastava fizičkog, mi se trudimo da bude onako za njih poseban izazov, tako da dosta njih upisuje DIF.
Nadamo se da ćete, čini mi se kao i prošle godine, upisati u tom prvom upisnom roku dovoljan broj đaka da zapravo sve to kreni i funkcioniše od 1. septembra. Naravno, pratit ćemo vas kao i prethodnih godina kako teče upisna politika. A evo, pomenula sam da se polako bliži i kraj školske godine za učenike. 21. jun je poslednji nastavni dan za učenike 1., 2., 3., odnosno 1. i 2. razreda. Maturanti su već na završili sa nastavom, ali tu su sad pretpostavljam maturski ispiti. Jesu, evo, počelo je. Znači, mi sve to ponedeljak su imali matursko veče, u sredu su dobili svedočanstva. Danas počinju završni ispiti, znači baš danas, za konobare, kuvare, poslastičare, jer oni moraju da rade po 7 do 10 dana, zato što ne sme više od 3 učenika dnevno da polaže. Finansijski administratori i turistički imaju svoj završni maturski ispit, koji je dirigovan u celoj Srbije istog dana i znaju se onako stroga pravila. Tehničari obezbeđenja predali svoje radove, tako da su sad završni maturski ispiti u toku i to sve mora da se završi u roku da bi oni mogli da upišu fakultete, jer prijemljenim fakultetima su brzo, to je 18. dobijaju diplome. Tako da nama je upis onako dva najznačajnija dana. Ovako, za mene kao direktora i za ceo kolektiv su dan škole, koji mi uvek obeležimo da bude atraktivno, zanimljivo. To je bilo i ovoga puta, 16. maja, gde su učenici predstavili, ekonomsko-gostiteljska škola je predstavila različite vrste ishrane, pa smo imali vegansku ishranu, fit ishranu, kako smo radno nazvali, gurmansku, makrobiotičku i tako dalje, a pre toga smo se bavili zdravim životom i sportom, tako da to je jedan od najznačajnijih dana za nas, kao i za svakog. A drugi vrlo bitan dan za mene je upis novih učenika. To je onako zaista svečanost, jer treba primiti i prihvatiti jednu novu generaciju, neke nove klince koji će u našoj školi zapravo završiti svoje odrastanje. I oni kad u četvrtoj godini, svi mi po 19 godina, imamo posla već sa zrelim ljudima, tako da je to nama jako bitno. Upis nam je 9. jula, 11. je drugi upisni krug, ali mi iz iskustva znamo da 8. smo sve popunjene. Sva mesta popunjena. E sad, to je sve svakako i potvrda vašeg dobrog rada. Radilo se dosta u vašoj školi tokom ove školske godine. Tu su i rezultati, tu su i brojna takmičenja, pa eto možda pomenemo ono što je bilo najznačajnije. Pa pomenuh takmičenje ugostitelja republičko. Imali smo učenicu koja je na književnoj olimpijadi osvojila prvo mesto na regionalnom i plasirala se na Republičku Sremski Karlovcu, što je nama eto u prilog ide onoj mojoj priči da srednja stručna škola ima učenika za republičko takmičenje iz srpskog jezika. Tu su bila takmičenja iz sporta, takmičenja iz turističko-hotelijerskog tog njihovog glavnog predmeta, agencijsko poslovanje, bilo je u Boru, imali smo jednu učenicu, ona se dobro plasirala, nije osvojila. Ali svakako učestvovali ste. Tako je, ja to uvek kažem, da. Ja uvek kažem mojim nastavnicima da su takmičenja jako važna, vrlo važna. Zašto? Zato što učenici rade zajedno sa svojim nastavnicima, spremaju se, znači promoviše se škola na tom takmičenju, a promoviše se i nastavnik kao mentor. To je jako važno. Ja insistiram da i učestvuju na takmičenju iz recitovanja i na sva druga gde god dobijemo poziv, mi ako imamo naravno kandidate, obavezno učestvujemo, jer to je za mene vrlo, vrlo važno. I evo, za kraj ovog razgovora progovorit ćemo koje je reči o rekonstrukciji vaše škole, zapravo sve tri srednje škole u Velikoj Plani, i govorili smo o svemu tome, čeka se, jel tako, da započne, sve to krene, jel? Pa ja mislim da je već godinu dana je to godinu, da, aktuelno. Mi smo svu papirologiju dostavili što se tiče tih projekata i tako dalje, sad je to na našoj opštini i to je finansira Vladina agencija za javne ulaganja, tako da u tu rekonstrukciju smo ušli mi sve tri škole, gde je apsolutno rekonstrukcija potpuna od novih instalacija, apsolutno sve do cigle se uklanja i sve ide novo, apsolutno videonadzori, liftovi, sve, apsolutno sve, znači to će biti jedna potpuno nove škole, sportski tereni, sportska sala. Ali to ne zavisi sada od nas. Ono što mene kao direktora škole najviše zanima, a to je
gde će nastava da se realizuje i kako će to da se sprovede. Drugo, ima ljudi koji o tome brinu, ali naravno mi se jako radujemo, zato što će konačno te škole dobiti jedan novi sjaj i moći učenici da se u njoj osjećaju zaista dobro i da nastave da uče i da u jednom dobrom ambijentu ostvaraju još bolje rezultate. Za kraj, samo jeste li zadovoljni kao direktor škole ovom školskom godinom? Prezadovoljna zaista. Sve smo ostvarili, malo sada da privedemo ovo sve kako treba kraju i taj upis. Vaša televizija nas uvijek pozove da nas pita kako smo prošli, tako da spremni smo za završetak i početak nove školske godine. Za 8. jun, da se čujemo i da 8. jula, da čujemo dobre vesti. Hvala vam najljepše za gostovanje. Hvala vama na pozivu.